puta kad sam u školi, kad učiteljica ode, da svi počnu da pričaju dok ja nešto radim. Ja ne volim kad krenem da radim domaći se pravi buka u komšilu. Meni smetaju petarde za praznik. Meni smeta kada motor brzo se kreće. Meni smeta kad mi se sestra dere. Meni smeta kada motor da baš gas i onda se čuje zvuk. Meni smeta kada odjednom kad idem u šumu i odjednom pučne petarde. Meni jako smeta buka zato što ne može najprije lepo da se odmori. Meni smeta kada ja hoću da spavam, moj brat samo se smeje ja, tako jako, glasno. Ne volim zvuk petarde na praznike. Meni smeta kada se šetam i onda prođe motor i jako je glasno. Ne volim da kada učiteljica izađe pa svi počnu da se deru zato što žele da pričaju jednim sa drugim. Ja ne volim kad se moja sestra dere na mene. Smeta mi kad neko jako lupa na vrata. Meni smeta kad učim i onda čujem kroz prozor da neko kosi travu. Ja ne volim kada automobili na ulici jako trube. Ja ne volim kad pada kiša zato što mi pokvari sve planove. Meni smeta me budi neka busilica. Buka. Buka je deo naše svakodnevnice. Ona predstavlja prateću pojavu svakodnevnog našeg života. Buka je veoma neprijetan i nepoželjan zvuk koji se činom izdvaja od ostalih. Izvori buke su raznoliki. Mogu biti prirodni, poput grmljavine, zvuka talasa ili oglašavanja životinja. Mnogi su, međutim, pristupni izvori buke koji su posljedica ljudskih aktivnosti. Industrijska postrojanja, saobraćaj, kućni aparati, pa čak i velike sportske manifestacije ili rock koncerti mogu proizvesti veliku štetu i buku. Osim po poreklu, buku možemo klasifikovati po mestu nastanka. Ona nastaje na otvorenom ili zatvorenom prostoru, prirodi, selu, gradu, ali najvažnije je razlikovati buku po intenzitetu. Disanje, razgovor, šum lišća ili talasa ne mogu nam naškoditi, ali sve preko 65 decibela može. Eksplozije, dugotrajna glasna muzika, velike građevinske mašine proizvode buku koja nam može oštetiti ili trajno ugroziti sluh i zdravlje. Nisu samo ljudi osjetljivi na buku, ona smeta i životinjama. Omete im komunikaciju, raznožavanje i tere ih da menjaju svoje stanište. Buka ugrožava čitav živi svet i zato moramo da vodimo računa o njoj kao i o bilo kom drugom zagađivaču životne sredine.